Večeras će vam se predstaviti pet Vojvođanki. Pre svega, prva koja će se predstaviti biće Sanja Zivo, Aleksandra Aleksandrović Romkinja, Irina Hardi Kovačević Rusinka, Isidora Vlček Slovakinja i Ana Frlin Hrvatica. Uživajte. Uživajte. Servus und guten Abend. Ich werde was kurz erstmal auf Deutsch erzählen und später werde ich das übersetzen in Serbo-Kroatisch. Also ich stamme aus Vojvodina. Vojvodina war schon immer ein multikulturelles Region, wie heutzutage das Europäische Union ist. Hier habe ich zwei Fähnchen, einmal von der Europäischen Union und hier ist ein Fähnchen von Wappen von Novi Sad. Und was Novi Sad und Europäische Union schon verbindet, ist die Farbe Blau. Und natürlich im Wappen von Novi Sad ist auch ein Taube. Servus i dobro večer. Ja potičem iz Vojvodine. Vojvodine kao i Europska unija multikulturalna regija ima bila, što je jedno bogatstvo koje se vidi u mnogim oblastima, ne samo u kulturi, nego i u arhitekturi, u ishrani i u jeziku. Ich werde jetzt auch noch was erzählen über Aktion, was ich heute Abend mache. Ja ću isto nešto pričati o akciji koju večeras radim. To je jedna instalacija, neki su već dobili. Ko nije dobio još jednom, molit ću moje asistente da vam podele te papire sa golubovima da bi i vi koji niste još to dobili mogli da učestvujete u akciji. Dakle, molim vas, podignite ruke da biste vi dobili papire. Znači, jednostavno ne morate da radite egzaktno, može da se ostavi prst ili sa dva prsta okolo, važno da ima neku formu golubova. Ja ću onda te golubove, kad ih vi to iscepate, znači ne da iscepate goluba, nego oko goluba kada iscepate, pokupit će moji asistenti i ja ću za vreme kad budu druge umetnice nastupale napraviti instalaciju na onome platnu i na kraju programa molit ću vas da ostanete, da dođete do platna, da potpišete platno i da napravimo onu zajedničku fotografiju i tako da damo jedan znak za mir. Za mir koji je nama svima važan, bez obzira gde živimo. Jetzt erzähle ich was noch wieder auf Deutsch. Es geht die Werte von Europäischer Union, es geht Frieden, es geht Freundschaft, es geht Freiheit und es geht Liebe. Znači, u Europskoj uniji, kao i ovde u Vojvodini ili kao ovde na Balkanu kompletno, svi žele mir, žele prijateljstvo, žele saradnju i pogotovo u kulturi koja nas povezuje sve i umetnost, to se vidi ovde u programu nas devet Vojvođanki, da kulture u Vojvodini su uvek bile izmešane i da su se jedno drugog podsticale i obogaćivale celu regiju. Ich werde wieder was ein bisschen auf Deutsch erzählen. Es geht darum, dass Kunst eine gute Möglichkeit ist, die Kulturen von anderen Regionen zu verstehen und dass die Menschen durch Kunst auch ohne zu sprechen kommunizieren können. Znači, umetnost je jedna mogućnost da ljudi među sobom komuniciraju i bez toga da nešto govore. Prvo što jedno ljudsko biće se izražava prema spoljnom svetu je uzme da crta. Znači, pre nego što progovorimo ili bilo što drugo radimo, mi počnemo da crtamo. I to ostaje do kraja našeg života u svakom od nas želja da kroz umetnost ili kroz neke umetničke izraze izrazimo to šta nas unutra pokreće. Nešto o kulturi Švaba, kako Nemci su ovde zvani, je ostalo i do današnjih dana, a to je u jeziku, na primer, da li neko zna
da anlasa, kako se kaže na našem jeziku, na srpsko-hrvatskom, kako se kaže anlasa? Anlasa, tako se kaže isto. Kako se kaže šraubnicija, šravciga? Ima, kako se kaže, štrudla, štrudla je štrudla, znači imamo bluza, znači imamo mnogo reči koje su ostale ovde, jer to pokazuje da su ljudi kroz tu povezanost i jezik asimirili i pomešali, znači da se ne samo kroz umetno, nego i verbalno postoji jedno mešanje i može se sporazumeti. Ich wollte noch etwas dazu sagen, dass ich noch eine weitere Aktion mache. Znači, hoću još nešto da kažem, da radim još jednu daljnu akciju, pošto ja kad radim moje umetničke projekte, radim uvek tako da kroz umetnost, to se vidi ovdje na nemačkom, piše Kunst macht glücklich, na srpsko-hrvatskom znači umetnost čini ljude sretnim, mogu da umetnice to mogu isto potvrditi, a ja pretpostavljam da ćete se večeras isto prijatno osjetiti, možda ne sretno, ali sigurno prijatno i opušteno, pošto je program raznovrsan. Znači, ja želim da uvek u mojem umetničku uključim i publiku, da oni osete taj osjećaj koji umetnost daje i sami u tom momentu dožive i da budu deo jednog umetničkog dela. Pošto je to moto moga rada je da kroz umetnost želim ljude da učinim sretnim. Sledeća akcija koju sam najavila je, vidjet ćete na Ani, ona nosi jedan komad nakit od mene, to sam radila u kooperaciji sa firmom Manuel i te proizvode želim, ko želi da ih kupi, da se kompletni iznos uplati za dom u Veterniku, to su deca sa specijalnim potrebama. Jer obično kad ja radim projekte, ja uvek neki radim i onda socijalni projekt da jedan određen iznos uvek ide za jednu, pogotovo ako su deca u pitanju za takvu jednu ustanovu. Ja bih rekla da sam ja za sad gotova. Ako neko još ima neko pitanje u vezi ovoga rada koji zajedno radimo ili nešto lično na mene, inače što se tiče ako neko želi o meni više da sazna, može da pogleda u katalogu koji je na svakoj stolici bio ili ko ima Instagram, može jednostavno moje ime da ukuca i donja crta art i onda može da vidi ostalo što ja radim. A sada, ako imate neko pitanje, mogu vam odgovoriti. Izvoli. Zašto sam bosa? Zato što ima u Nemačkoj jedan izraz, to se zove Brotlose Kunst. I to se obično kaže za svu vrstu delatnosti, ali ima reč u tom Brotlose Kunst, to bi reklo bi se umetnost bez hleba, ili znači to obično je kad se kaže umetnik, a to je nema ni da za leba zaradi. Tako da obično se kaže ko ide bos, znači nema i para ni cipele da kupi. To je negde, hoću možda malo da provociram, da ako si umetnik, mislim, nemaš ni za jesti, ni za obući se. Ali to je u stvari samo provokacija. Tako da je, zato sam bosa. Onda se vidimo na kraju programa. Sorora Jalen Romalen, mesem Aleksandra Aleksandrović, ađes ašunana vare su majbut kataro romani tradicija, taj vare su palamante. Dobroveče, poštovana publiko, posetioci, ja sam Aleksandra Aleksandrović i večeras ćete saznati nešto više o romskoj tradiciji i nešto više o meni.
Romi potiču iz Indije, napustili su je u 9. veku usled velikih ratova i emigrirali su svuda po svetu. I tako su nastale razne grupe kao što su kalderaši, gurbeti, arlije i tako dalje i prirodno nastali su dijalekti. Ali bez obzira na dijalekte, Romi se mogu svuda po svetu bilo gde da su, mogu se sporazumeti jer ih spaja upravo romski jezik, odnosno sanskrit. Postoji još jedna zajednička nit koja spaja sve Rome, a to je svetiteljka, tetkica Bibija, zaštitnica i spasiteljka, jer ona je u 15. veku štitila decu od kolere. Ona je pokretni praznik, slavi se 4 nedelje pre Uskrsa i spada u nematerijalno kulturno nasljeđe Srbije. Večeras ću vam predstaviti ukratko 4 Romkinje Vojvođanke koje su se upravo bavile nematerijalnim kulturnim nasljeđem, a najviše je to radila Marija Aleksandrović, doktorka književnih nauka, profesorica srpskog jezika i književnosti. Ona je beležila, sakupljala, analizirala romske obredne pesme i romske epsko-lirske pesme i tako ih je otrgla od zaborava. Ona je izdala knjigu Bacila sam jabuku u peć, a odnedavno piše priče i bajke za decu. Takođe imamo i Maju Jovanović koja piše poeziju, ljubavnu poeziju kako za decu, tako i za odrasle. Ona je dobijala nagrade kako kod nas, tako i u svetu. Imamo Maju Familić koja je slikarka i koja takođe piše poeziju, okrenuta je više prema Indiji. I imamo Minu Karadžić, izvanredna slikarka koja voli da istražuje na različitim materijalima. Sve ove Romkinje, Vojvođanke su nekako mene inspirisale da ja kroz svoje osnovne studije etnomuzikologija istražim takođe romsku tradiciju i tako je nastao jedan moj rad u 4. godini pod nazivom Cigančica, melodija za igru po dvoje, gde sam zabeležila u notni zapis više varijanti cigančice i tako ih otrgla od zaborava. Pa hajde da poslušamo jednu varijantu cigančice Čarlama. Thank you.
Eto, to je samo jedna varijanta, ali ima ih mnogo, mnogo više. Nakon osnovnih studija etnomuzikologije upisujem master primenjeno pozorište ovde u Srbiji i u Norveškoj i tada je nastao moj rad interkulturalnost kroz nastavne jedinice predmeta matematika i muzičko. Htela sam, zašto prvo matematika i muzičko? Pa prvo zato što oni imaju dodirnih tačaka i u vezi su. I htela sam da, pošto je moja ciljna grupa, jesu deca, htela sam da decu nekako odmaknem iz okvira udžbenika i da se fokusiraju jedno na drugo. S obzirom da je tema interkulturalnost, htela sam kroz tehnike primenjenog pozorišta da ih zbližim, jer smatram da je potrebno u najranijem uzrastu da se deca upoznaju, da se međusobno druže i da poštuju različitosti. Vojvodina jeste multikulturalno mesto, pa hajde da dokažemo da je i interkulturalno. Kulturalno. Ja sam trenutno na doktorskim studijama ovde u Novom Sadu na Akademiji umetnosti, smer dramske i audiovizualne umetnosti. Radim kao novinarka u televiziji Vojvodine. U slobodno vreme komponujem, neke moje kompozicije su dobile nagrade za najoriginalniju muziku, a ovim povodom ćete čuti moje dve kompozicije Za nas i Putovanje duše.
kad sam konačno odrasla, a rusinski glasi, kad sam konečno odrosla. Odrosla sam među dvoma sestrami, najmlađšu, šitskim najmilšu i najobljubenšu u celim rodu. I najstaršu u rodu je najkrašu, kotra vše mala šljebodu, perša vyberať, co še nám ponúkalo. I najväkší falátok dostať zo šickoho, co še nám davalo. Naučala som medzi nima vinováta buď vše, da komu pod nohami, že na mne zabúvali, keď gu poludzenku abo še kolimbac volali, že som často obkerovaná za novú sukenku či novú babku zo skirbaju. A i tak mi ona netrebalo, bo som ju keď šestri dopila, do rugodnje i dostala. A jak i cipelki, za ktorih virosla, či štrikanicu, kad je postala mala. Až kad som konečno odrosla i do vlastnih mocok še uverela, s druhima zvonka familiji odmerala i preverela, keljo som vredela, kad som sama sebe postala naj, kad som bula toto, co som ne bula nikomu, zekujúci práve šestrom, čiju me kolo mne odrastanje speralo, že speralo jak murik, co spera čeršenku rosnut zvonka o hradi za hradi, ja pohopela, že me voni ne pušćeli jak murik mladu čerešnju rosnut do boka, ali me nahanjali nepriribnoše spinac gu slunku i rosnuć, rosnuć do visoka. Ovo bi bila moja intimna biografija, a sada imate jednu onako faktičku biografiju koja govori da sam rođena polovinom prošlog veka i to u centru jugoslovenskih Rusina u Ruskom Krsturu, gde je još uvek najviše Rusina. Kada je Krsturski atar postao mali, Rusini su naseljavali i okolna mesta, otišli čak i u današnju Hrvatsku. Ja sam po profesiji novinar, a literaturom se bavim kao skoro svime što se bave Rusini, jer mi imamo jako malo profesionalnih kulturnih institucija. Za sada sam napisala 15 knjiga, tu su izložene. Zastupljena sam u nekih desetak antologija, zbirki. To su izlazili na mađarskom, slovačkom, rumunskom, makedonskom, albanskom, talijanskom, možda poljskom, ukrajinskom jeziku. A napisala sam i desetak drama i neke od njih su izvedene na sceni, neke na radiju, dve su snimljene na televiziji, s time što sam već u većini i glumila. 15 predstava imam, imam i dosta priznanja za taj moj angažman. Da ne dužim dalje, ja bi vam sad pročitala još dve pesme. Došla su neka biblijska vremena. Iz prošlosti se digao novi talas i povukao nas na divlje more na kom smo bili izgubljeni mornari, što sa strepnjom osmatraju odakle će doleteti ptica sa grančicom u kljunu i nagovestiti nedaleku obalu spasa. Golijat pada na kolena pred nevidljivo sitnim protivnikom, kao Jova smo u utrobi straha, u čeljustima probuđenog alavog čudovišta. Danima i noćima borimo se kako bi okrenuli jedra ka vetrovima što se protive sudbini koja je tako bezosećajno odvratila pogled od naših molitvi. A iscrpela nas je beznadežnost i gubitak vere. Kad nas ispljunuše crne njuške, drapali smo kraste sa rana što svrbjaše dok su zarastale. Onda postrigo smo zarasle brade i nokte, iščesa smo raščupane vlasi, izbaci smo parazite iz pluća i creva, iščetka smo
krezave zube i pocrnele desni. Zakrpi smo podranu odeću na smršalim telima. Pamćenje vremena iskušenja koje nas je snašlo, kao naslaga na prokislom vinu u zaraženom buretu, vraća sliku litice do koje smo bili stigli i bezdna na korak pod našim nogama otvorenom. Vuče se za nama kao krvavi rep komete spoznaja da smo tek zvedana prašina što se rasprskuje u kosmosu. I pesma. Pesma koja je na neki način rezime. Sve je najbolje kako je moglo biti. Ne potrasa me nikakvo protivljenje, ne vređa me ni jedno odbijanje i ne ljutim se više ni na koga ako me razočara. Ali ne pamtim kad sam zadnji put plakala. Onako, toplo, tiho, jecajući, neizmerno bolno. Kao dete kad mu se uzme cucla. Mladosti prvu ljubav. Zbog gubitka nečega što se više nikada vratiti neće. A diplomirala sam život i savladala sve odbrane. Ali kad sam se to ja posljednji put od srca nasmejala? Kada sam se nečemu iskreno onako obradovala? U čemu sam baš ponosna bila? Sa čime to zadovoljna bila? A ima tu zaista neke ravnoteže. Samo što se palica koje drži po sam kraj skratila. To sam ja. Ali ispostavilo se kad sam tražila koga da vam predstavim iz rusinske kulture, ispostavilo se da su to bile dve žene Irine. I zato se moj prilog zove Tri Irine. Sad, sledeća Irina je, kao što vidite, Irina Davo Sirmatanović. Ovi stariji će pamtiti da je to primadona opere Srpskog narodnog pozorišta. Ona je Rusinka, rođena u učiteljskoj porodici u Đurđevu, a rusinska tradicija jako neguje muziku. To naše svadbe, naša sva slavlja su puna pesama. I ona priča kako je od malena sa tri brata, ocem i majkom pevale i bilo je logično da je otišla da uči muziku. Put je odveo u Zagreb, kad je diplomirala, dobila je ponudu da peva u operi u Sarajevu, ali došla je u Novi Sad i tako je ostala, dobijala zaista od početka vrlo značajne uloge i mora da je opravdala poverenje. Ona je tvrdila da je nije imala tremu jer je bila mlada, pa nije ni bila svesna šta treba sve da radi. Ja kao novinar sam imala sreću da razgovaram sa njom. I ona kaže, zadovoljna se sa svojom karijerom, ali kad sad gleda, mogla je daleko više postići. Ja sam pripremila jedan kratak isečak iz jednog intervjua sa njom, u kome o njoj govore drugi kvalifikovani nego ja, ne bi ja imala ni te reči, ni način, tako da kažem, kao što ćete videti. A teo bih da kažem, jasno i otvoreno, jer tako mislim i to u cijeloj svojoj današnjoj karijeri i govorim, za mene je u mojoj dirigentskoj karijeri ona jedna od retkih ili možda jedna od najmuzikalnijih pevača koji sam ja u svojoj, kažem, ovoj karijeri sreo i stvarno stojim iza toga. Pevala je mnoge opere, velike repertoare mene. A tri opere koje je pevala neću nikad zaboraviti. Prvo koje je dala je bila Neda u Paljači od Leon Cavalla, gde je igra ona duplu ulogu, jer mora biti i jedna strasna,
temperamentna žena koja nije baš najbolja, eto, a na drugo, drugo je Kolumbina, jedna naivna ovako, koja pleše i tako. Isto to mora dati na svoj način, jer i to glumi. Bulo to i cekujem šitskim. To je pljesak mojoj imenjakinji Ireni, a sad ćete vidjeti treću Irenu. Radi se o Ireni Kolesar. Ja sam imala nedavno zadatak da sredim rukopis za monografiju o toj glumici koja, kako kažu svi njeni savremenici, je davno zaslužila spomenik u vidu monografije. Radili smo je u doba korone, kad nam je nedostupno bilo mnogo štošta i put u Hrvatsku i tako dalje, ali evo iz kratke njene biografije vidite, ko ne zna, mnogi ne znamo, da je ona sa 18 godina nepunih otišla u partizane i tamo slučajno postala glumica, jer je trebalo da se rade neki programi koji će ojačati i ohrabriti partizane. I kad se završio rad, ona je počela da glumi u Riječkom pozorištu i kad se vratila u Zagreb, odmah su je pozvali u HNK, u Hrvatsko narodno pozorište. Druge članove iste te trupe sa kima je glumila, poslali na usavršavanje, na kurseve, kako je tada bilo običaj. I ona je isto odmah dobijala glavne uloge i u HNK je odigrala za tih 7 godina 9 uloga i onda je Bojan Stupica, veliki režiser velike Jugoslavije, dobio zadatak da osnuje Jugoslovensko dramsko pozorište i da pokupi najbolje glumce iz cele Jugoslavije. Izbor je pao i na nju i ona je došla u... Misle da će samo nekoliko godina, međutim, ostala je od 54. do 72. i za to vreme je bila nosila 25 uloga. Upamćena je kao heroina Šekspirovih drama. Ona je Juliju, Dezdemonu, Ofeliju glumila na Dubrovačkim letnjim igrama. U to vreme se puno družila sa Marijom Crnobori, ako isto znate, sa njenim mužem Fotezom, koji su osnivali Dubrovačke letnje igre i ona je 15 godina glumila sa 40 godina Juliju. Kako je izgledala, možete zamisliti, uz sve druge glumice koje su bile na raspolaganju. Ovde se mogu videti neke uloge koje je imala, a pričaju ljudi, sadašnji glumci, da se upamtili iz mnogih, mnogih dečijih radiodrama. Zašto? Vidjet ćete sad iz malog isto videoklipa kako se mogla transformisati. Sjećam se, kao još malo dijete, išli smo baki i djedu u Berkasovo, recimo na Božić. Običaj je bio da se slama unosi u sobu i za mene cijela soba puna slame. Za mene se činilo kao da je metar visoka, možda je bilo nešto malo, ali za mene, dijete, jer si mali, činilo ti se to nešto nestvarno, nešto... I onda u uglu velika peć koja je bila topla, topla, topla i mogao si se na nju popeti i na njoj sjediti.
Evo, to je to prvo djetinjstvo. Raslo se, raslo i došao je rat. Kao mlada djevojka osjećala sam, učinila sam ono što sam osjećala, otišla sam u partizane. Ne treba biti patetičan, to je čovjekova intima. Cijeli moj život je bio u kazalištu, voljela sam film, ali evo snimila sam sve skupa 7 filmova. Slavica mi je bila prva uloga, a posljednja mi je bila Ne diraj u sreću, a zvala se Slavka. Tako mi je drago što sam shvatio da nisi bila ni Rusinka, ni Jugoslovenka, ni Srpkinja, ni Hrvatica. Bila si čovek. I tako volim što si bila odasvud, od nekuda i svukuda. Bila si jednostavno glumica. Borac po rođenju, a na životnoj stazi glumica. Da, tako je najbolje i najpravilnije reći. Istražujući i sumirajući sve, iskren da ti budem, pomalo ti zavidim, jer mislim da si živjela u vremenu u kojem je bila druga svest, drugi kontekst, druga percepcija. U vremenu u kojem se cenio zajednički napredak, u vremenu velikog poleta i žara. Samo kratko nešto, ona je upamćena kao prva jugoslovenska filmska glumica. Po ulozi Slavice ljudi su davali svojim ćerkama ime, a teoretičari filmske umetnosti kažu da je način kako je odglumila i kako je postala slavna u tom filmu u stvari sprečio njenu veću filmsku karijeru, jer su režiseri znali da će svi da gledaju Irenu Kolesar kao Slavicu. Znači, ono što je bilo uspeh, to je ispalo na neki način hendikep, ali ja se zahvaljujem organizatoru što mi je dao mogućnost da odam počast još dvema Irenama koje su zaslužene ne samo za rusinsku kulturu, nego za celu srpsku i jugoslovensku. Hvala vam na svemu. Dobre večer, ja sam Volam Isidora Vlček, mam 26 rokova i narođena sam u Novom Sadu. Moje ime je Isidora Vlček, imam 26 godina i rođena sam u Novom Sadu, gde sam završila osnovnu i srednju muzičku školu Isidor Bajić, a potom takođe u Novom Sadu, Akademiji umetnosti, na odseku gluma na srpskom jeziku u klasi profesorke Jasne Đuričić. Večeras mi je veliko zadovoljstvo da podelim sa vama jedan kratki filmić koji sam napravila na temu značajnih Slovakinja u Vojvodini, a pored toga i Slovakinja koje su značajne za moj život. Ja, nakon što sam završila fakultet, počela sam da radim kao honorarni saradnik u Srpskom narodnom pozorištu, potom u Pozorištu mladih i u Narodnom pozorištu u Zrenjaninu i u Subotici. Sada me očekuje projekat u Pozorištu na Terazijama i počela sam da radim na televiziji kao glumica. To je moj trenutni veliki projekat koji radim i na koji sam jako ponosna i vrlo sam uzbuđena da vidite rezultate tog rada u septembru. Večeras uživajte u filmiću, a nakon toga ću vam se predstaviti i otpevati dve narodne slovačke pesme koje se zovu Tancuj, tancuj i Ešće se ne vidam. Uživajte.
Slovenki vo Vojvodine. Zuzka Medveđova je jedna od prvih slovačkih slikarki. Rođena je u Bačkom Petrovcu u seljačkoj porodici, što je značajno uticalo na njen rad ne samo u tematskom, već i u umetničkom smislu. Publika je imala prilike da je zapazi prvi put tokom Narodne skupštine, odnosno prvih slovačkih narodnih svečanosti u Petrovcu 28. augusta 1919. godine na izložbi slika i rukotvorina. Prva prilika da predstavi svoje stvaralaštvo van Petrovca ukazala se u letu 1920. prilikom organizovanja izložbe narodne umetnosti u Zagrebu. Već 1921. ona je otputovala u Prag u februaru i stigla van termina prijemnih ispita na akademiju, pa se pridružila privatnoj školi. Nakon tog, iz finansijskih razloga, morala je da se preseli iz Praga u Berlin, gde je pokušala da studira, međutim, nemački jezik nije znala dovoljno dobro, pa je morala da se vrati kući. Zuzka Medvedova po povratku kući imala jednu od najznačajnijih samostalnih izložbi 30. godina prošlog veka u Trenčinu 1934. godine. Nastavila je da izlaže po Vojvodini, svom rodnom selu i čitavom regionu, a novina je bila pejzaži sa Jadranske obale i Splita, što nije bilo karakteristično za njeno stvaralaštvo. Zuzka Medvedova umrla je u Bratislavi 1. februara 1985. godine, a galerija Zuzke Medvedove u Petrovcu otvorena je 1. jula 1989. godine. Zuzana Halupova završila je 5 razreda osnovne škole. 50. godine je kao članica društva žena vezla marame, košulje, goblene. Međutim, čim je prodala goblen za 5.000 starih dinara, kupila je uljane boje kako bi slikala na platnu. Prvu sliku uljanim bojama je naslikala 1964. godine i zove se Mlaćenje koplja. Njen uspeh je bio meteorski. Započinje saradnju sa Galerijom naivne umetnosti u Svetozarevu, prvi put izlaže u Kovačici, a prvu samostalnu izložbu imala je 1968. godine u Dubrovniku, sa koje su oduševljeni stranci otkupili sve slike. Deca su bili glavni motivi umetničkog izraza Zuzane Halupove. Čak je i odrasle slikala kao decu, a razlika je bila samo u brkovima. Često kažu da je Zuzana slikarka dečije duše. Takođe, jedan od značajnih trenutaka u životu i radu Zuzane Halupove je 1974. godina, kada je naslikala za UNICEF sliku koja se zove Deca Ujedinjenih nacija, delo prepuno simbola. Te iste godine je UNICEF njenu sliku Zima štampao u vidu novogodišnjih čestitki u 2 miliona primeraka. Mira Brtka rođena je 5. oktobra 1930. godine u Novim Banovcima kod Stare Pazove. Završila je studije režnje na Akademiji za pozorišnu i filmsku umetnost u Beogradu, a 50. godina bavila se i pozorišnom i filmskom režijom. Režirala je kratke filmove za Zagreb film i Neopland u Novom Sadu 1958. godine, a istovremeno je radila i scenariju za prvi crtani film Beogradske škole crtanog filma. Film se zove Soliste Nikole Mejdaka. Svoje umetničko usavršavanje nastavila je na Akademiji di Belle Arti u Rimu, smer slikarstvo. U periodu od 1970. do 1971. godine bila je sekretar režije u igranom filmu Sutjeska. Mira Brtka bavila se i modnim dizajnom, njene modne kreacije inspirisane su slovačkom narodnom nošnjom, takođe i kolekcionar slovačkih narodnih nošnji i antikviteta. Marija Gaško rođena je 17. aprila 1948. godine u Kisaču. Slikarstvo je završila na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. 2 godine kasnije tu je završila i postdiplomske studije monumentalnog slikarstva. Radila je kao likovni pedagog u mnogim školama u Novom Sadu i na fakultetu, a danas živi u Kisaču. Akademska slikarka Marija Gaško prevashodno je slikarka lirske apstrakcije. Svetoslava Benkova bila je jedna od vodećih slovačkih muzičkih ličnosti. Ona je kao muzikolog, kompozitor, muzički urednik, pevač, predsednica i umetnički vođa folklornog društva KUD Petrovska družina, svrstana u enciklopediju biografija značajnih ličnosti u slovačkoj Who is Who.
autorka je mnogih nagrađenih novih lirskih, folklornih i dečijih pesama, kao i dečijih opera, muzičkih priča za decu snimljenih na CD-u na slovačkom, srpskom, mađarskom i rumunskom jeziku. Pripremila je na stotine slovačkih narodnih pesama namenjenih narodnim muzičkim grupama i profesionalnim muzičkim temama. Nakon završenih studija u Bratislavi vraća se u svoj rodni kraj gde se zaposlila kao muzički dramaturg i urednik na radioteleviziji Novi Sad. Snimila je dve porodične audiokasete kojima je obuhvatila razvoj sopstvene muzičke karijere, muziku i pevanje svog oca Pavela Čanji, supruga Martina Benku i svojih ćerki Slovenke i Margarete, sa kojima je također nastupala i snimala u studiju u Novom Sadu i u Bratislavi. Osvojila je mnogobrojne diplome, priznanja i nagrade širom regiona i Evrope, a 2005. godine na 7. Međunarodnom festivalu televizijskih i radijskih programa u Žugorodu dobila nagradu za najbolju muzičku realizaciju. Ana Tomanova-Makanova rođena je u Kovačici 25. maja 1961. godine. Po obrazovanju je diplomirani pedagog, a završila je studije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Bila je istaknuta glumica amaterske pozorišne scene vojvođanskih Slovaka. Iza sebe ima čitav niz glumačkih ostvarenja. Igrala je glavnu žensku ulogu u jedinom slovačkom filmu na teritoriji Vojvodine pod nazivom Mišo, u koprodukciji televizije Novi Sad i slovačke televizije. Film je dobio nagradu na Međunarodnom filmskom festivalu u Pragu. Jarmila Jurica Stupavski rođena je 1970. godine u Beogradu. Završila je muzičku akademiju u Novom Sadu, odsek je opšta muzička pedagogija i orgulje. Trenutno radi u srednjoj muzičkoj školi Isidor Bajić od 1992. godine, gde predaje solfeđu i sviranje horskih partitura. Tako je igrom slučaja, Jarmila Jurica Stupavski bila i moj razredni starešina u srednjoj muzičkoj školi. Zahvaljujući Jarmili i tome što smo zajedno učile o muzici i o životu kroz smeh, kroz radost, kroz lakoću življenja, moje vreme u srednjoj muzičkoj školi je bilo predivno. I ovom prilikom sam želela Jarmili da se zahvalim na tome što je učinila toliko lepi moj period srednje škole. Radi i kao kantor u Slovačkoj evangelističkoj crkvi u Novom Sadu, ima sina i ćerku, Mareka i Emu i muža i svi četvoro žive u Novom Sadu. Svetlana Mihalj Đukić rođena je 8. marta 1976. godine u Novom Sadu. U periodu od 2000. do 2005. studirala je slovački jezik i književnost na Pedagoškom fakultetu u Banskoj Bistrici, a 2011. završava studije slikarstva i digitalne umetnosti na Akademiji umetnosti takođe u Banskoj Bistrici. U određenom periodu svog života Svetlana Mihalj se na neko vreme udaljava od umetnosti i vraća se prirodi. A 2012. godine završila je kurs gradnje od slame i prirodnih materijala. Iz Engleske odlazi na duhovno putovanje u Indiju gde je uspešno završila kurs joge i postala instruktor. 2014. godine vratila se u Srbiju gde radi kao instruktor joge, ali se na kraju vraća umetnosti. Želmira Benka je tetka moje majke Jaroslave Benke Volček i moja baba tetka. Rođena je 1939. godine u selu Lalić kod Odžaka. U Novi Sad dolazi kod prijatelja i igrom slučaja dobija ključeve od stana u koji se useljava cela porodica iz Lalića u Novi Sad. Tato je bio učitelj u Novom Sadu i direktor škole u Laliću, a majka domaćica. Interesantno je da je završila srednju školu za vaspitače u trajanju od 5 godina uporedu nižu muzičku školu, a nakon toga studije likovne akademije. Nakon završenih studija odlučuje da upiše višu školu za terapeute. Nakon završene više škole ona je 35 godina radila u Novosadskoj bolnici na rehabilitaciji. Sve vreme paralelno je radila u bolnici, slikala i pevala. Član je slovačkog i rusinskog pevačkog društva i također imala svoje pevačko društvo. Ceo život se paralelno bavila medicinom i umetnošću. Ima dva braka iza sebe i sina Sašu. U Novom Sadu i širom Vojvodine nastupala je na raznim manifestacijama sa svojim pevačkim grupama, a ja sam je vrlo zahvalna što je bila u mom životu ceo život i što je još uvek, jer je bila vrlo značajna figura kako za mene, tako i za moju sestru i moju majku. Ovo je moja mama, Jaroslava Benka Vlček. Sve što ću da kažem o njoj sada nije dovoljno da iskaže sve
što ja osjećam naspram nje, koliko ljubav i zahvalnost osjećam za sve što mi je dala, što mi daje i danas i što će tek da mi pruži u ovom životu. Ona je rođena u Novom Sadu, gde je završila nižu i srednju muzičku školu Isidor Bajić, isto kao i ja. Uporedo je završila teorijski i odsek solo pevanja. Diplomirala je solo pevanje na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, ali tek 15 godina nakon samog diplomiranja, odnosno ona je dobila prvo diplomu, zaposlila se u Srpskom narodnom pozorištu, a zvanično je fakultet završila sa 40 i nešto godina. Bavila se i koncertnim pevanjem i nastupala u Beogradu, Nišu, Subotici i Novom Sadu i gostovala u Španiji, Madridu, Sloveniji i Kanadi. Mi smo pravi dokaz da su geni jedna neobična stvar i da iver ne pada daleko od klade. Jedna zanimljivost iz našeg života je da je u neku ruku majka moja ceo život meni branila da upišem solo pevanje, a kao što vidite, ja od toga nisam baš daleko odmakla. A ovo je moja baka, Marija Benka. Ja sam na nju vrlo ponosna i ona je moj uzor kako biti mlada i ne mora nužno tako mlada, preduzetnica, žena preduzetnica u današnjem ili u bilo kom društvu. Ona je otvorila svoj prvi salon 1970. godine, odnosno prvi i jedini salon. U njemu je radila 45 godina do same penzije zajedno sa svoje dve koleginice Ljiljanom i Gogom, koje su bile sa njom od prvog do poslednjeg dana. Na istom mestu, u istoj kući svih godina do njihove penzije. Pošto je salon Marija bio jedan od tri privatna salona u Novom Sadu u to vreme, jer su ostalo sve bile zanatske radnje, salon je neretko radio i po 12 sati. Nekad bi stalne mušterije dolazile i pre samih frizerki kako bi zagrejale salon da bi bio spreman i da bi one stigle na vreme na posao. Dve trećine grada se u početku rada salona friziralo u salonu Marija. Salon Marija više ne postoji. Moja baka Marija, zvana Macica, je otišla u penziju 2016. godine, nakon čega je kuća srušena. Na tom mestu se danas nalazi zgrada, ali se salon Marija pominje i pamti u duši, srcima i umu mnogih od nas. Na kraju bih se samo zahvalila svim ovim ženama koje su za mene velika inspiracija i drago mi je da sam večeras mogla sa vama da podelim i priče o njima. Hvala vam. Veliki aplauz za moju koleginicu Anu Frlin. Koja će me večeras pratiti. Prvu pesmu Ešće sa Nje vidam ja. Ešće sanje vidam, ešće trošku dočkam, ešće sanje vidam, ešće trošku dočkam. Urobim po volji mojim sivim očkam, urobim po volji mojim sivim očkam. Ešće sanje vidam, ščiri ročki ešće, ešće sanje vidam, ščiri ročki ešće. Urobim po volji tej mojej maćeri, urobim po volji tej mojej maćeri. Ešće sanje vidam, ešće do jesenji, ešće sanje vidam, ešće do jesenji. Bola bi ja blazom, kema nikto nje kce. Bola bi ja blazom, kema nikto nje kce. Ova pesma je vrlo interesantno što je pevam večeras i za mene opet, verovatno zato tako emotivno, kad sam bila mala, ja sam u vrtiću pevala ovu pesmu, od tad je nisam pevala, tad sam imala 4, sad imam 26, dakle 22 godine kasnije ja ponovo pevam ovu pesmu. Dobra pjecka na zimu, na zimu njema každi perin u perin. La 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 la
Stoji vojak na varđe, roztrgano kabaće, kabaće od večera do rana, rosa je na njego padala, padala, la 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 la. La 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 la. Cigan vipil ciganku, ciganku po zelenom kabaku, kabaku. Cigan vočka, ciganja, ciganja ohanjala, vidla ma vidla, la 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 la. Ajde svi da čujemo la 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 la. La la la, i još glasnije. La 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 la, la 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 la. Hvala vam. Hvala. Dragi umetnici iz publike, sad sam za vreme dok su druge koleginice svoj predstavu radile, završavala vaše golubove, tako da kad hor završi, onda bih vas molila da ostanete, da se kod platna prvo potpišete, kao što svaki umetnik svoje delo potpiše i da napravimo jednu zajedničku fotografiju i tako pošaljemo mir u svet. Hvala. Dok sam posmatrala ova nasmejana lica ljudi u filmu u kome je uhvaćen pokret dok se spremaju da se fotografišu, imala sam utisak žive slike, kao da su tu sada sa nama. Na neki način jesu, zato što je prošlost u jednom neraskidivom spletu sa sadašnjim i budućim. Tu smo i ostavljamo trag. Neko osnažen dubokim korenima svojih predaka, a neko odlukom da se ukoreni. Ja sam se odlučila za Vojvodinu, zato što su tu sve moje slike spojene u moj život. I ulice mog detinjstva, duš Nišavskog keja, moj osjećaj da sam se vratila kući kad vidim more i Istru i velika radost što živim i stvaram u ovom gradu i među ovim ljudima. Justika Skenderović. Teta Justika, kako je od milošte zovu i dan danas. Hrvatica je o kojoj ću vam danas pričati. Kada sam prvi put ugledala u fotografiju koju vi vidite na platnu, imala sam izuzetno jako osjećaj da gledam moju Nana Jovanku, heroinu mog detinjstva. Ali to nije bio razlog što sam se odlučila da vam pričam o teta Justiki, već njen veliki doprinos hrvatskoj zajednici u Vojvodini. Rođena je 1889. godine, i od najranije mladosti je bila aktivna u kulturnom životu i u javnom životu. Ona je pisala, ali je i zapisivala i kazivala hrvatske bunjevačke narodne pesme, učestvovala u mnogobrojnim organizacijama, zapravo bila vodilja svih tih organizacija, manifestacija i bavila se dugo i humanitarnim radom. 1911. godine osnovala je katoličko divojačko društvo u kome su devojke imale mogućnost da učestvuju u kulturnom životu, u javnom životu. A svi znamo da u to vreme žena nije bila vidljiva za javnost. Justika je uspevala da nađe način da dobiju to pravo. Nije bilo lako, ali uspela je. Iste godine na njenu inicijativu Dužijanca izlazi u javnost. Dužijanca je jedna manifestacija, zapravo svečanost u kojoj se zahvaljuje Bogu posle uspešno obavljane žetve. Do te godine ta manifestacija se odvijala u skromnom okviru porodice, a onda se preselila u sakralni objekat, prvo u crkvu Svetog Roka u Subotici i potom zapravo vremenom je postala jedna od vodećih manifestacija. To je zapravo Justika je bila veliki čovek. Znači, prošle godine je bila obeležena 50-godišnjica od njene smrti, ali značaj njenog dela i danas traje.
I to je ne samo manifestacija koja je, evo, sada već ušla duboko u drugi vek postojanja i ove godine će se prvi put izvesti u Novom Sadu 24. jula, već i u nekim tihim, a izuzetno jakim osjećajima zahvalnosti ljudima kojima je njeno delo pomoglo. Jer kad napravimo nešto dobro, to osete naši savremenici, ali to osete i ljudi koji dolaze. Dobrim delom mi usmeravamo tok ka dobrom, gde je dobro i živi. To je Justika Skenderović odlično znala. Za početak moje prezentacije, ja sam odabrala da vam pokažem spot za pesmu Oči deteta, čiji sam autor teksta i muzike. Aranžman potpisuje Ognjen Cvekić, a dve divne devojčice koje će pevati, koje ćete videti, su Jovana Radonjić i Dunja Živković. U decembru mesecu prošle godine ovom pesmom je Srbija predstavljala, smo se predstavili zapravo u Parizu na dečijoj Evroviziji. Od dece sve počinje, tako i ja počinjem moje izlaganje, moju promociju, porukom da je naša obaveza da što god radimo, da smo okrenuti deci i da smo okrenuti njihovim dušama koje najčistije i najbolje sve vide. Oči deteta. U suzi deče tuge, sva su mora sveta, u uplašenom oku celo nebo stane, a u zrnu nade, u sredini cveta, suncu šire ruke, oči deteta. U njima je pesma, ko more duboka, o beskrajnom nebu, o suncu što greje, o svetu u kome je sve baš kako treba, kad se dete voli, kad se dete smeje. Očima!
Ne postoji bolje predstavljanje pedagoga na ovako da nastupi sa svojim đakom, složite se sa mnom. Kad me pitaju, a često me pitaju kakav je Petra učenik, najradije kažem da je Petra učenik od kog se uči. Jer svojim talentom i svojim posvećenim radom on je primer svima nama. A nas dve dobro znamo kako prepreke kada se zovu izazovi, kako se stvari lako rešavaju. U nastavku programa vidjet ćete Petru u jednoj novoj ulozi. Ona će pratiti naš novosadski damski hor u obradi Nokturna, divne balade, koju je za ovu priliku sama pripremila. Hvala ti, Petra. Dok sam razmišljala kako da vam se danas predstavim, odlučila sam da to budu grane umetnosti kojima se bavim tek nekoliko godina nazad. Razlog tome je meni jako značajan, a i mislim da odgovara suštini ovog našeg skupa, a to je podrška meni izuzetno dragih prijateljica, samih sjajnih umetnica, zahvaljujući kojima je i nastao Novosadski damski hor, Milena Apić, je moja koleginica koja me podržala u tome. Zahvaljujući mojoj prijateljici, profesorici slikanja, akademskog slika Dragana Malešević, ona me pozvala pred nešto više od godine dana i rekla je, e, dođi, imaš ti tu hrabrost. Ja od onda slikam i crtam. U to ime ja bih se zahvalila našim heroinama koje su ovo sve osmislile. Ne samo to, veliki broj projekata, mnogo stvari su sačuvala od zaborava i još će, nadam se, i volila bih da im predam, dok na scenu dolaze moje prijateljice iz Novosadskog damskog hora, da predam dva poklona koja sam spremila specijalno za njih i specijalno ovim povodom. Jelena i Agota, gde ste? Još par reči. Lepota višeglasja, harmonije, druženja je nešto što mi ovde imamo u našem horu, a što je suštinska poruka ovog našeg skupa. Negovati različitost da bi jedinstvo bilo i lepota jaka. Hvala vam, uživajte.